pre svega da kažem da je ovo prva privatna verifikovana predškolska ustanova od strane ministarstva. Znači, kao i državni vrtić, isto pravo imamo i mi ovde u ovom privatnoj predškolskoj ustanovi MyWay. Pokrivamo uzrast dece od 6 meseci do 6,5 godina, znači godina pred polazak u školu. Pohađat ćemo isto kao i svi ostali vrtići u gradu, nove osnove programa, radit ćemo vaspitno-obrazovni rad projektno po godinama uzleta i samim tim obuhvatit ćemo 156 deteta, toliki je kapacitet trenutno u ovoj ustanovi. Sada od strane grada očekujemo nekde oko 100 subvencije za decu, a posle ćemo aprila, kad bude zvaničan upis, javiti se na javnom pozivu i konkurisati za ostali broj dece. A do sutra, do 15 časova, u gradskoj upravi roditelji mogu da podnesu svoje zahteve da bi ostvarili pravo na subvenciju svog deteta, a zatim komisija u opštini završava svoj deo posla i kada roditelj dobije na kućnoj adresi, znači rešenje, sa tim rešenjem dolazi ovde kod nas, sklapamo ugovor i dete već može da krene u adaptacioni period, samim tim i boravka u vrtić. Isto tako mogu da kažem da su podjednako pravo imala i deca koja pohađaju predškolsku ustanovu Čika Jova Zmaj, ako je roditelju zbog blizine posla ili gde žive već bliže ovde, mogli su i da se prebace iz ustanove u ustanovu, sve je to dozvoljeno, a isto tako i roditelji koji nisu na listi čekanja u predškolskoj ustanovi Čika Jova Zmaj imali su pravo da podnesu zahtev i da se jave ovde nama. Kapacitet 154 mesta. Kakvo je interesovanje za sada? Jer od kad je završena izgradnja i uređenje ovog objekta, pretpostavljam da ima zainteresovanih roditelja da dođu i da se upoznaju sa ovim objektom. Pa da, dosta roditelja pita, interesuje se, zato smo mi otvorili ovaj vid otvorena vrata od 10 časova do 17 svakog dana. Roditelji koji žele da upišu decu i oni koji su već možda predali, mi zaista ne znamo koji su ti roditelji, mogu da dođu, tu će ih sačekati naše vaspitačice, koje će obići zajedno sa roditeljima objekat i upoznati im o našem radu. Isto tako želim da kažem da će naša ustanova raditi od 6 časova ujutru do 17 časova popodne. Imaćemo još tu programe koje ćemo ponuditi roditeljima, uključit ćemo decu u sport, zatim imaćemo neku novinu, eto, joga za manji uzrast dece, uključit ćemo saradnju sa sportskim centrom, vodit ćemo decu na plivanje, naravno roditelj koji pokaže interesovanje, imamo engleski i dosta izleta spremamo i takav vid edukacije u prirodi. Samim tim imamo i saradnike pedagoga i psihologa koji će raditi individualno kako sa decom, a tako i od zahteva samog roditelja ako smatra da ima potrebe za svoje dete u nekom delu tokom odrastanja. Ko čini tim predškolske ustanove MyWay? Pa pre svega mogu da kažem, tim čine vaspitači i medicinske sestre, a zatim je tu pedagog-psiholog i svi ovi naši stručni saradnici, ispustila ste mi to da kažem, bit će ponuđena deci gluma, znači sa njima će raditi naš poznat glumac Milan Akov, isto tako i folklor, dukat, tu će se uključiti sa nama, pa će roditelji slobodno moći da biraju bilo koji oblik žele za svoje dete. Koliko vaspitača i koliko vaspitnih grupa će biti formirano? Imamo 6 vaspitnih grupa po uzrastu. Za sada krenut ćemo sa 8 vaspitača, to jest 6 vaspitača i 2 medicinske sestre, a kasnije, kako nam se povećava broj dece, samim tim tako će dolaziti još novih vaspitača. Vi ste u ovoj struci dugi niz godina, radili ste u predškolskoj ustanovi Čika Jova Zmaj, još uvijek ste tu, dok ne prestane ta funkcija, doći ćete ovde i posvetiti se ovoj ustanovi u potpunosti, ali šta na osnovu vašeg iskustva možete da kažete roditeljima koje, pretpostavljam, interesuju uslovi, šta je ono što ovu ustanovu izdvaja od drugih, šta je ono po čemu se ona razlikuje, ističe i kakav je kvalitet generalno? Ako pogledamo i opremljenost radnih soba, sada ste pomenuli ko će sve raditi, šta je ono što možete da poručite roditeljima? Pa ovde smo zaista ponudili nešto novo, nešto što grad nema. Znamo kakvi su zapravo naši objekti u predškolskoj ustanovi Čika Jova Zmaj, a ovde je sasvim nešto drugačije. Samim tim i način rada i uključivanjem svih ovih saradnika kojih sam nabrojala i šta će sve roditelji dobiti za ovu novčanu nadoknadu koju budu davali. Zato smo ponudili nešto drugačije. Samim tim zato je naš naziv vrtića MyWay.